Si nacrtala nešto, mami? Jesi? Šta si nacrtala? Uzmi još malo, tako. Taj jogurt je baš interesantan, ja. Šta? Kaži tata, vidiš šta crtam ja mami sa jogurtom? Da. Ti si tati naučnik. To su neke nove stvari koje će tek biti u budućnosti. Ovo je moderna umetnost. Samo nemoj da crtaš po mamine kosi, sine moj. Pa sve si prosuviš. Gledajte šta si ti napravio. Više nema. Smo završili.